Bili ste svedoci, večera smo obišli dežurne službe policijske uprave Pirot, urgentnog odeljenja Pirotske bolnice i dispečerske službe ovde u elektrodistribuciji. Ono što raduje, stanje je redovno, nije bilo, što se bezbednosti u gradu tiče, ono što je najvažnije većih problema, odnosno nije zabeležen jedan incident. Nažalost, i pored apela za upotrebu pirotehničkih sredstava u novogodišnjoj noći, ispada da svi apeli nisu baš urodili nekim plodom. Tek čuli smo od dežurnih lekara da je zabeležena jedna povreda usled paljenja petardi, a na kraju videli ste da u elektrodistribuciji sve funkcioniše kako treba, da je snabdevanje električnom energijom kupaca, odnosno potrošača, obezbeđeno. Jesu niske temperature, međutim padavina nema, to je ono što je najvažnije, tako da se ne očekuju veći problemi narednih dana u vezi sa snabdevanjem električnom energijom. Iskoristio sam priliku i da čestitam Novu godinu svima koji večeras u toku novogodišnje noći rade, da vidimo kakav je ambijent radni i kada se dežura. Neko mora i da radi, da bi građani mogli da se opuste i da slave, i ja se ovom prilikom i zahvaljujem dežurnim službama i čestitam im Novu godinu.